U nastavku razgovora sa predsjednikom opštine Novi Beograd stigao nam je gospodin Aleksandar Šapić. Iskoristit ćemo priliku da ga pitamo o svim novinama vezanim za opštinu Novi Beograd. Pa dobar dan, dobro mi došli. Hvala, bolje vas našli. Lepo ste čuli u najavi. Da čujemo sve novine koje se dešavaju u opštini Novi Beograd. Vi ste u tom smislu prilično aktivni, uvek imate nešto da Mi ispričate smo uvek novo. korak ispred svih. Dobro, to ste vi rekli. Dakle, ja sam rekao. Pa evo ovako, kreće nam, znači završava se novobeogradsko leto. Imali smo jedan jako bogat letnji program sa puno nekih koncerata, priredbi, predstava koje smo držali po novobeogradskim zelenim površinama, parkovima, na šetalištu naročito. I njega ćemo završiti sa koncertom Barty Breakersa u hali sportova 25. septembra. Ja pozivam sve novobeograđane, a onda i beograđane, s obzirom da smo zbog velikog interesovanja pustili, napravili smo ovog puta izuzetak i dozvolili da i oni koji nisu prijavljeni teritorije opštine Novi Beograd da mogu da prisustvuju besplatnom koncertu, dođu u naš servisni centar da se prijavi, da dobiju karte. Kažem, nadamo se da će sve proći u najboljem mogućem redu i po reakcijama ljudi verujemo će biti na kraju zadovoljni. Krećemo u novi ciklus naših besplatnih programa, pre svega od jeseni, za najmlađe. Prevashodno, to su sve one vanškolske aktivnosti koje danas morate i treba da platite da biste dete mogli da vodite na kako na sport, tako i neke druge aktivnosti. Mi kreće sada polako prijavljivanje i deca će od negde 10. oktobra pa do nove godine moći da upražnjavaju sve te. Da ih ne nabrajam, novobeograđani to znaju, oni koji ne znaju nek se jave našem servisnom centru, dobiju informacije, šteta bi bila da ne iskoriste tu priliku. Ima li u tom smislu izuzetaka kada je u pitanju nema. Prijava? Moram da priznam da nema. Dobro. Moram da priznam da nema zato što je tu broj mesta ograničen i jednostavno imaju građani Novog Beograda. Na kraju krajeva ja sam predsjednik opštine Novi Beograd i imam nekakvu i odgovornost prema tim ljudima. Novina je engleski za predškolce. Pozivamo sve roditelje da upišu svoju decu u engleski. To je nekada je to grad finansirao, umeđu vremenu je zbog nedostatka sredstava grad nije mogao više finansirati, ali mi smo uspeli da nađemo neka sredstva na opštini Novi Beograd da finansiramo. I eto, šta je novo, sutra nam dolaze, jako sam ponosan na tu saradnju i na razmenu dece. Prošle godine smo napravili jedan protokol o saradnji sa Skopljem, Zagrebom i Banja Lukom. Nadamo se da ćemo uspjeti da uključimo još neki grad. Naši sedmaci su bili 7 dana tamo kod svojih drugara iz regiona. Sutra ću ja njih primiti. Oni su juče stigli u Beograd, imaju program za 6 dana, to je 7 dana da će ih naša deca voditi. Mi smo maksimalno uključeni. Svaki dan smo im obezbedili neko novo dešavanje. Biće prisutan i ambasador Hrvatske, doći će i pomoćnica grada Zagreba, ljudi iz makedonske ambasade, također iz Banja Luke. I eto, to je jedan lep način da se deca druže, da ponovo počnu sklapaju ta neka prijateljstva u regionu. Jer, znate, to je generacija gde dobar deo njih nikad nije imao prilike da ode ni jedna od bivših republika, od Republike bivše Jugoslavije. Tako da, eto, sutra ćemo da malo se družimo s njima, da porazgovaramo i da nastavimo, spremamo se da rekonstruišemo jedan veliki park. Tu imamo malo problema. Jer nam je napravljeno, to je posebna priča što valjda u ovoj zemlji ljudi koji pokušavaju nešto da urade, onda se uvek pojave oni koji na sve moguće načine to pokušavaju da opstruišu. Postoji neko udruženje Paklena pomoranđa, to sam pričao s direktorom gradskog zelenara koji isti problem ima, koji se bave prodajom voća i povrća, a onda idu i žale se, prave žalbe na recimo rekonstrukciju terena, parkova, postavljanje teretana na otvorenom. Tu žalbu kad predate, automatski ne možete da uđete u proces javne nabavke. U dalju proceduru do momenta odlučivanja po žalbi. Tako je, dok se ne odbije žalba sa republičkog nivoa, a pošto oni znaju da komisija koja odgovara na te žalbe ima ih jako malo i oni su pretrpani žalbama, odgovor stigne nakon par meseci, a nakon par meseci vama već istekne godina, prođe budžet i više niste u mogućnosti da sprovedete. Tako da, da li je to neka nevladina organizacija koja pokušava da objasni kako sistem ne funkcioniše, ne znam koji je njihov interes, politički ili bilo koji drugi, ali mislim da treba da ih bude sramota jer direktno trpe građani u ovom slučaju Novog Beograda, a u slučaju grada Beograda gde zeleno radi nekih drugih delova grada, tako da nemamo mi problem sa zakonom, sa procedurama, ali kad neko ko se bavi voćem i povrćem pravi žalbe na temu teretana na otvorenom, zašto oni nisu dobili posao, nisu se ni prijavili za posao, nego su prosto samo napravili žalbu i platili to, ta žalba košta 80.000 dinara, znači to neko mora da finansira. To je eto sad nešto zbog čega iskreno budem, malo se i nerviram, jer smo zaista jedan jako lep park i dobili smo sve dozvole od sekretarijata za komunalno stambeno u bloku 37.
Ali dobro, uradit ćemo eto, toliko koliko budemo mogli, pa ćemo čekati nadi da će da nam odgovore što pre sa nivoa Republike. Bez želje da ulazimo u interese, šta su razlozi za žalbu? Znamo da žalbu... Pa ne, samo je žalba da nije sproveden postupak javne nabavke kako treba. I to žalba će 99% biti izbijena. Znači, ukazivanje na povrede postupaka je u stvari najširi mogući razlog za žalbu. I sad komisija treba da utvrdi da to nije bilo potvrda, za to treba vreme. A vreme prođe i ako nam prođe sad ova jesen, gotovo, nema. Ide sledeća kalendarska godina, novi budžet, novo sve i tu je... Da, i opet pitanje, da li će u novim budžetom biti predviđena sredstva za ovakve... Pa evo, ja bit će predviđena, znači ukoliko budem ja bio predsednik opštine, predvideću isto sredstva, ali prosto gubi se strahovito vreme, nemamo mi danas. Tako da, eto, mislim da je novim zakonom to malo bolje sad regulisano. Novi zakon je počeo se primjenjivati pre nekih 20-ak dana. A u kom smislu novi zakon pruža elemente ili alate za zaštitu ovakvih? Mogućnost da neko ko se bavi voćem i povrćem da se žali na proces postavljanja sprava za teretanu notvora, na primjer. Znači, nije sporno da se žali firma koja je direktno htjela dobije taj posao. Da žali neko ko taj posao nije mogao nikako da dobije. Znači, da je u pitanju opstrukcija, da nije u pitanju žalba zato što je nešto, zato što je došlo do povrede. Da li u tom smislu novi zakon predviđa neki faktički predžalbeni postupak u kome se utvrđuje da li je žalba izjavljena od strane ovlašćenog lica? Ne može, znači, preduzeće koje se ne bavi tom delatnošću da se žali. Danas može, to je do juče mogu. Da, i to je dobro da se normativnim načinima rešavaju sistemski ovakve stvari, jer drugog nema načina. To je dobro, to je odredba zakona, je dobro. Da. Pored ovakvih situacija, pretpostavljam da vam ovo nije ni prva ni poslednja, da li ste još u nekim ovakvim situacijama našli sistemska rešenja i otklonili smetnje? Pa, nažalost, ja ne mogu suštinski da nađem sistemska rešenja. Sistemska rešenja se rešavaju od samog vrha, znači od vlade, Republike, preko grada Beograda. Mi smo među poslednjim tim karikama na lancu izvršne vlasti kao gradska opština, mi čak nismo, to smo puno puta i govorili kao jedinica lokalne samouprave, ali možemo da ukazujemo i da jednostavno neka naša iskustva i situacije u komunikaciji sa višim nivoima vlasti da pokušamo da im na to ukažemo da bi tih situacija bilo što manje i manje, da bi se te neke administrativne prepreke pokušale da se smanje. Tako da, kažem, ne mogu direktno da utičem, ali možda mogu da nekim konkretnim predlozima povedem nekog da razmislim o tome. Slažem se. Kad već pominjemo jedinice lokalnih samouprave, to je u našem slučaju grad Beograd. Nije nam, nažalost, gradska opština Novi Beograd. Da. Koliko pratite sada ove normativne promene u smislu zakona o glavnom gradu i svega? Verovatno ste involvirani samom činjenicom da rukovodite gradskom opštinom. Da, jeste zadovoljni pravcem? Jeste vi kao predsjednici opština članovi radne grupe? Jel dajete sugestije? Jesmo, dali smo neke sugestije. Iskreno budem, mislim da su najviše profitirali prigradske opštine. Što ima logike, nije ništa sporno, ali ako mene pitate, ja mislim da su ovlašćenja gradske opštine trebala da budu veće nego što su sada. I dalje smo direktno povezani sa svim službama gradskim i dalje ne možemo ni na šta praktično mi da ni o čemu da odlučujemo. I to je, opet kažem, veliko pitanje koliko ima smisla mesto predsednika opštine u ovoj situaciji. Za prigradskog, da. Oni su promenjene i zaista potpuno je logično. Problemi ljudi koji žive u prigradskim naseljima nemaju apsolutno veze sa problemima ljudi koji žive u centru grada. Tamo gde je najveći problem kanalizacija, neko koji je rođen na Novom Beogradu, on ni ne zna šta znači problem kanalizacije, zato što je on prosto rođen u takvim okolnostima i tako dalje. Tako da, iskreno budem, nisam baš najzadovoljniji. Dali smo neke svoje predloge, ali to je valjda tako proces. Eto, napravljen neki mali korak, koji se nadam da se na tome neće stati, ili će se centralizovati do kraja. Ja sam i za to, nemam ništa ni protiv toga. Znamo onda da gradonačelnik, da gradska uprava snosi odgovornost za svih 10 centralnih gradskih opština. I mislim da onda nema potrebe da imamo izbore u gradskim opštinama. I ja nemam problem da dignem ruku i za to. Ne zato što ću ja da izgubim svoje neko mesto ili što neću moći da se kandidujem za predsednika opštine. Mislim da ovde trebamo pričati o sistemskim rešenjima i da je malo bez veze da imamo 17 predsednika opština ili 10 sada gradskih opština, a pritom to je posebna priča kako se raspodeljuju i ta mala sredstva. To je, da li... Da, čini mi se da u tom smislu kada se vrši ta raspodela, vi to bolje znate nego ja, čini mi se da faktor broja stanovnika na opštini ne igra preveliku ulogu. Pa ne igra zato što imate, ne znam, faktor toga da, ne znam, na primjer, poslovni prostor opštine Stari Grad, koji je pod opštinom Stari Grad, može da izda kokice za 30.000 eura godišnje u Knez Mihajlovi. E sada, da li zato što mi naše kokice ne možemo da idemo za 30.000 eura,
su građani Novog Beograda treba da budu zakinuti, jer tih 30.000 evra oni će utrošiti za nešto što će imati stanovnik Starog Grada, a na Novom Beogradu neće samo zato što ne živi blizu Knez Mihajlove. Mislim da to nije fair. Apsolutno. I tako dalje. Dajem sad mali primjer, da ne pričam sad o raspodeli. Mora da postoji neki parametar. Parametri nisu ni teritorija, nisu čak ni koliko se privređuje, jer kada bi, onoliko koliko se privređuje na opštini Novi Beograd, kada bi samo jedan mali deo zaista završavao na opštini Novi Beograd, opština Novi Beograd bi bila kao Švajcarska, verujte mi, zato što opština Novi Beograd, nezaposlenost na opštini Novi Beograd je 7% na nivou Nemačke. Ok, nije to realno, znamo da se na Novom Beogradu nalaze sva najveća preduzeća u državi Srbije. Tu je opet ovaj vaš faktor sreće i okolnosti koju imaju ovi. Pa to je moj faktor sreće od kojeg nemam ništa nego s vama što pričam ovdje, zato što sav novac se slio u grad. Nemam problem, opet ponavljam, centralizacije, nemam problem da gradska uprava snosi svu odgovornost i to je ok, i da gradonačelnik. Samo mislim da je ovo stanje koje u posljednjih 20 godina se ne rešava suštinski, i da predsjednici gradskih opština više tu figuriraju i uz neku, verujte, ja ogromnu energiju ulažem da bih mogao da sprovedem neke od ovih stvari. Na sve moguće načine tražim, presipam odavde, odande, ukinuli smo sve moguće reprezentacije, pokušavamo s jedne pozicije, prebacujemo na drugu, što je mučenje. Realno je mučenje, možda bi bilo bolje da u tom slučaju ne postojimo. Opet, kažem, nadam se da je ipak rešenje da se daju, kraj kraja neću ja biti doživotno predsjednik opštine. Sutra će bude neko drugi, ja pričam ovo u ime svih ljudi koji treba ovim poslom da se bave, ima interese građana. Znate, nekada su mesne zajednice, pre nekih 20-25 godine, u stvari obavljale ovo što... Imali veće ovlašćenje nego danas opština. Nekada, sećate se, niste baš tako mladi. Niste baš tako mladi. Ne sam mnogo mlada, ne sam. Pa se onda sećate, jeli, da nekada predsjednik mesne zajednice imao... Znači, oni su prosto predsjednici mesne zajednice, su danas predsjednik mesne zajednice folklornog tipa, to nema veze. Slažem se. Ali, dok se ne dese ove promjene o kojima vi govorite, i dalje je u vašim poverenim nadležnostima i izdavanje građevinskih dozvola i postupanje po nekim zahtjevima koje građani podnose. Kakvo nam je tu stanje? Prošli put kad smo razgovarali, uveravali ste me i verujem da je tako, da je to apsolutno uređeno, da su procedure poznate, da se građani dobro upućuju o tome što treba da rade. Kakav je vaš utisak kao prvog čovjeka gradske opštine Novi Beograd? Znate kako, mi smo onaj posljednji tu neposrednu kontaktu s građanima. Oni od nas dobiju informacije o čitavoj proceduri. Koja vama opet pa stiže od ozgo? Nama stiže, tako je. Znači, građanin kad podnese određenu dokumentaciju nama, dok ne dobije odobrenja od raznoraznih sekretarijata, ne znam, za urbanizam, za komunalno, stambeno i tako dalje, mi ne možemo da izdamo taj papir. Taj papir koji dobijate kod nas na šalteru, ga samo fizički tu dobijate. On je finale čitavog toga. Tako da smo mi samo posljednja karika u lancu. Iskreno da budem, ne znam, baš ni ne sedim na šalteru i ono, apropo ovog zakona novog gde je ubrzano izdavanje, to je u stvari tema za grad Beograd, za jedinicu lokalne samouprave. Mi smo samo odeljenje na Novom Beogradu da on ne bi išao sada u centar grada pa to predavo, nego dođe u opštinu Novi Beograd i tu na šalteru preda. Ono što ja znam da i pre ovog zakona se dozvola dobijala relativno brzo kad stignu svi ovi papiri. Tako da, sada, koliko se ubrzo proces izdavanja sve te dokumentacije u okviru gradskih službi, ja to ne znam. I mislim da bi bilo nekorektno da sad ovde pričam, niti da hvalim, niti da kudim. Ukoliko se to ubrzalo, ubrzalo se i kod nas. Mi smo zaista bili samo taj, eto, posljednja karika koja je isporučivala taj dokument, kao i za dozvole za bašte, kao i za sve. Znači, prosto ne postoji ni jedan papir koji vi dođete u opštinu Novi Beograd i da ostane u okviru naših službi da ga mi izdamo. Osim, ne znam, nekih renoviranja stana i tako tih nekih sitnijih stvari koje se, čak i kad dajemo to za nadogradnju do 800 kvadrata, i tu moramo da ispoštujemo neke procedure koje nam stižu iz grada Beograda. Lepo što ste pomenuli ove bašte. Pre jedno dva gostovanja, ja sam baš bila inicirala razgovor na tu temu i tada ste mi rekli da na vašu žalost te procedure nisu striktno predviđene, nisu čak ni zakonski dobro potkrepljene i da iz tog razloga imate puno problema. Imate puno problema i apelovali ste u tom trenutku da svi oni koji su zainteresovani na vreme krenu u proceduru, ne čekaju leto. Ima li u tom smislu pomaka? Da li uopšte vaše sugestije građanima imaju tu refleksiju koju želite da postavite, da ih dobro edukujete i uputite u proceduru? Znate kako, mi smo tada uputili, nismo mi sugerisali, mi smo uputili pismo informacije da svi znaju o čemu se radi. Prošlo leto je bilo takvo da je bukvalno bila ta rupa i ona je sad regulisana, tako da sad zakon za sledeću sezonu
će svi moći na vreme da podnesu i da dobiju i neće biti opravdanje ukoliko ne budu imali papir da kažu ali mi nismo znali, predali smo tamo, ali nismo mogli, tako dalje. E sad, tu je sad opet stvar revnosti svih tih inspektora i opštinskih i gradskih. I zaista mislim da zbog onih ljudi koji poštuju procedure, koji plaćaju ono što treba da plate, koji baš tu postavljaju na lokacije na koje može se postavi, da treba da se budu rigorozni te neke mere, kaznene mere moraju da budu jasne. Tako da, od sugestije, nažalost, nekada ja mislim da su građani po pitanju nekih stvari nekad kao dete. Znate, ako dete tu stalno pokušavate da objasnite bez ikakve mogućnosti da ono bude kažnjeno za to što nije uradilo ili da trpi neke posljedice, proći će vam u vaspitavanju čitav život i pitanje šta ćete uraditi. Postoje neke stvari koje morate lepo da mu objasnite. I onda mu kažete, ako to ne bude bilo tako uređeno, desit će se to, to i to. I onda to da sprovedete. Ali da budete i dosledni. Pa da, ali to je... Pošto poruka da za određeno ponašanje sledi konsekvence ima smisla samo kada je zaista sprovedeno. Mi smo kao građani ovog grada, ne kao građani Novog Beograda, nego suštinski suočeni sa situacijom da mnogi ljudi ne poštuju zakona, za to ne snose konsekvencije, da olako prihvatamo... Pa zato što je kod nas u posljednjih 20-30 godina uvek važilo ona može ovako, a može i onako. I dokle god mogli i ovako i onako, za ovoga može, a za ovog ne može, tako će da bude. Mislim da se to jedino rešava jasnim zakonskim uredbama. Prvo mi imamo mnogo zakona koji su dobri, nije sporan zakon, nego se ne sprovodi. Prosto se ne primenjuje. Pa ne primenjuje se. Mislim, mi kao sad treba menjamo zakon, ne treba ga menjamo, samo da ga primenjujemo. E onda se pitao, to ko je sad ova priča za legalizaciju? Evo, super. Po stoti put ćemo da podvučemo liniju. A nemojmo 101%. I treba izaći ljudima u susret. I nije to ništa spor. I ljudi su dobar deo njih, su pravili svoje kuće, jer nisu imali gde i desilo se što nam se izdešavalo i ratovi i izbeglištva i tako dalje. Ali ajmo jednom da podvučemo tu liniju, da damo mogućnost sad svakome, evo vidim, donosi se zakon, svako će moći relativno lako da legalizuje, ali ajmo nekako da sad tu liniju podvučemo. Da prekinemo sa tom praksom, ali dosadašnjom nelegalne gradnje, budućih legalizacija i svega ostalog, koliko uopšte građani mogu da shvate ozbiljno ovakve vrste... Pa shvatit će ozbiljno samo, evo, ja ću sad da vam kažem. Kad je ovo već, mislim, 15. put. Ja sam izuzetno zadovoljan sa radnjom sa gradom Beogradom i sa gradonačelnikom po pitanju nekih tema. Što se tiče te divlje gradnje i rušenja, mi smo uplaćen nam je značajan novac od strane grada Beograda. Potpuno smo se složili, mi ne možemo da srušimo sve nelegalne objekte, ali ja se nadam, ako bude sve u redu i ne bude bilo neke obstrukcije, kažem, što se tiče grada i opštine, to ih sigurno neće biti, barem mene. Ne kažem da uopšte neće pokušati neke druge službe da opstruišu, jer i to nije jednostavno. Ali ukoliko budemo srušili 2-3 ozbiljne objekte na Novom Beogradu... Biće to ozbiljna poruka. Koje su do skoro bili nedodirljivi, pa stavit će prst na čelo sledeći put da će neko na zelenoj površini da gradi kafić, kockarnicu ili ne znam šta treće. I ja sam siguran da ćemo to da uradimo. Kažem, podršku grada Beograda imamo, nadam se ću imati i policiju u sprovođenju i mi treba da sprovedemo postupak. Nije lako jer i mi u opštini imamo, to su strukture koje su tu po 20-30 godina. Znači, političare se menjaju, a inspektori se ne menjaju. Verujte, to su ozbiljne organizacije koje uopšte nije tako lako rasturiti. Ali, evo, vidjet ćemo. Znači, ja sam spreman na ovom Beogradu, uđem u obračun sa tim stvarima i s tim ljudima, zato što negde mora se podvuče linija. Tako da, nadam se da ćemo u sledeće 2-3 meseca pokazati jasnu poruku šta mislimo o ljudima koji napravi dogradi, ne znam, sprat kuće ili napravi negde nekog nije ugrozio zato što je jednostavno nije imao uslove ili je morao da primi još jednu porodicu izbegličku kod sebe. To je druga stvar i to će bude regulisano sa ovom legalizacijom. Zakonom o zakonjenjem. Ali onaj koji je došao u park i zauzeo park da bi tu napravio kafanu i radi 20 godina od te kafane i danas dođe i kaže pa da, ja od toga živim. Pa da, majstore, ali ti si 20 godina... konzumirao taj objekat, sticao dobit i sad je trenutak da pravni status svega toga dovedemo. Da, slažem se. I otvorili smo teme i koje nisam planirala, ali čini mi se da su bile smislene za priču. Hvala vam što ste danas bili moj gost i puno sreće u budućem radu. Hvala.